Znaš šta? Dođeš i Sonja. Kako? Ali... Zašto? A ne znam da ti znaš zašto. Ne. Ti? Mama. Evo, ne. Onda? On ti tebi doći neka drugari. Šta će doći? Ko? Neka javi, ja znam kako se gleda. Pitečka. Šta ćete da radite? Pa moramo da spremamo ruče. Ne može ne da je napolje, pada kiša napolje. Kao kad? Pa šta ako pada kiša? Znaš zašto pada? Zato što malo je bilo neka kišica, bili su crni oblaci, došli su i jedu. Zato ne možete napolje. Ne možemo kući, šator. Zaro, a što nećeš da jedeš? Čekam prvo ovo se samo otvori. Ajde, ovo malo. Ne mogu, eto mi je čelice da moram da bojim. Pa, a moraš prvo da jedeš pa onda da bojiš. Ajde, jedi malo. Ja sam se. Ne mogu. Hoću pesuću. Ja. Hoću. Hoću. Slabo nisi njena. Pa ću ja gdje? Ne mogu? Vidi se ti. Hoću ti gledati? Gdje? Nije to. To je stupalo sam. Gdje? Ništa mi stiže. Ne možeš ustati. Čao te. Ćao, Saro. Gdje ideš? Moram da idem u sobu. Zašto? Tamo moram. Gdje?